bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost je novinar Milan Milenković. Dobro večer. Dobro večer, gospodine Dinkiću. Miloš Ivanović je pozvao i učtivo se izvinio zašto je pogrešio moje prezime. U njegovom imeniku sam upisan kao Dinkić, tako da kako me niko ne upiše kao Dinkić, majko? Ja sam se uvek branio, ja sam Dinkić, ali bez N, bez novca, ono, zato Dinkić. Nije dovoljno, moraš da imaš ona dva posljednja, ona u pozivu na broj, dva posljednja broja da bi bio Dinkić. Stiže pravo na tvoj račun. Kako ste? Pa primereno uzrastu. Mm-hmm. Kako ste kao čovjek i kao komunista? Kao komunista sam sve bolji, kao čovjek pretpostavljam sve mršaviji. Stari. Da, kako je Srbija iz vaše vizure? Neprepoznatljivo. To je prva reč koja mi pada na pamet. Ali sad vidi, kaže Andrić, opisujući u nekom manastiru, kao uđer za turska vakta tamo, pa sad ovaj udaraju globe Turci, manastir i iguman ide i stalno govori, jao ljudi, kaže, ovakvih vremena nije bilo nikada, jo. A jedan stari kaluđer mu kaže, bilo je nego nisi ti bio iguman, znaš. Tako da ja ne znam sva srpska vremena. Ja znam samo vremena svog života, ali ne padam u onu klopku u koju mnogi Srbi padaju da poredim današnje vreme sa idealom. Ja ga poredim sa onim što sam video. U odnosu na ono što sam prošao u prvih 30 godina, drugih 30 godina su šoderi. Mm-hmm. Svakojake vrste, kulturni šoder, politički šoder, umetnički šoder. Moja deca gledaju filmove koji su stari 30-40 godina, ne gledaju ove nove filmove. Mm-hmm. Biće da postoji neki razlog za to. Razlog pada u čemu je? Spoljašnjim okolnostima, unutrašnjim okolnostima, sinteza jednih i drugih okolnosti? Ovo, to je vrlo teško. Verovatno je u pitanju mnogo faktora. Naša etnopsihologija, kakva god da je, nekada je dobra, nekad nije, ali nekako se sad lepo presložila da nam je dosta pomogla da se strmeknemo. Mm-hmm. Komunizam je bio, to ti ne pamtiš lično, ali znaš, doktrinarno, on je bio prosvetiteljski i progresivistički. Vodio je ljude koji su hteli da slušaju Lepu Lukić u ono vreme i Tomu Zdravkovića, preko sindikata ih je vodio na operu. Oni su išli kao u gasnu komoru. Znači, veoma tužni su bili, ali su morali sindikat. I to tako je. E, oni su verovali da ako dovoljno puta odvedeš nekoga na operu i na bale, da će njemu nešto kvrcne u glavi i da će postati obrazovan, vaspitan. Međutim, to se razbilo o našu etnopsihologiju, koja je uvek bila, nažalost, verovatno zbog teške istorije, bila vrlo čipava, vrlo egoistična i tako, znaš, ono, vajdica. Use, nasi, podase. Sitan život, život na godinu, na nedelju. Ko je mogao da računa za čitaju 400 godina da će iduće godine živjeti u toj istoj kući? Neka buna, neka paljenja. Tako da smo mi živjeli, verovatno, i to je u nekom trenutku radilo za nas kad smo se digli protiv Turaka, a posle je dovelo do pada. S tim što ja mislim da je pad uzrokovan spolja i mislim da je uzrokovan iznutra, da su ovdašnje bezbednosne službe verovatno napunjene kapitalističkim parama rešile da ubiju komunizam i da stvore ovde prvobitnu akumulaciju i to je to. I mi živimo sada u vreme prvobitne akumulacije. Ono što... Mislim da ste vi tvorac one teze da je UDBA pustila kapitalizam u Srbiju, ali da UDBAši postanu prvi kapitalisti. Ja mislim da je tako i u Kini. Mislim da je to taj obrazac. Mislim da je tako i u Rusiji. Mislim da je u Kini Politbiro glavni kapitalista. Mislim da je Putin sa svojom ekipom glavni kapitalista. S tim što mislim i za Putina kao i za Vučića da on predstavlja neki treći krug moći. Da on nije u prvom krugu moći, kao što je Putin, ovaj Vučić nije u prvom krugu moći. Oni su eksponenti jedne određene politike koja je mešavina stranih uticaja, finansijskog i bezbednosnog sektora. Sad kojim redom, to ne mogu da kažem, ali logika upućuje na to. Uh-huh. A ekspert ste za karakterologiju prosečnog Srbina i kao pojedinca, a i da kažemo karaktera kolektiviteta. Dakle, šta su glavne karakterne crte Soraba ili prosečnog Srbina? Različite su. Srbin je Srbin, Sorab je Sorab. Sorab je postkomunistička verzija Fenomen Srbina. Više, fenomen, više, da, on nije nacija. Sorab je
Srbin u formi UDBO nacionaliste. Mm-hmm. Onako kako ga je naštelovala UDBA sa Dragušem Kalajićem, sa Milićem od Mačve. Oni prvi počeci preštelavanja Srba. Ja sam gledao, to je možda kuriozitet, premijeru Kolubarske bitke, pozorišne predstave, 80. Ajde, 4. 5. 6. Kao da je sad odavde mnogo važno koje godine je bilo. Gledano iz 2023. Predstava se odvija, publika eruptira. U sred pozorišne predstave ljudi uskakuju, tako je, udri, kao da se bitka odigrava pred njihovim očima. I ti tačno, ako imaš malo poznavanja stvari, čekaj bre, pa godinu dana pre ovoga su hapsili ljude za manje stvari. Ti tačno vidiš da neko pušta da to ide i da se loži. Vidiš kako to ide. E sad, koje su etnopsihološke osobine? Pa i ti si manje više iz mog kraja mogao bi da prepoznaš. Ja mislim da je to Vajdica. Centralna kategorija srpskog naroda, ne velika vajda, ne krađa vajdica, da si nešto malo dobar na kraju dana. Što kažu kod mene seljaci, vajdih ručak, ručao kod nekoga. Mi smo ljudi od male vajde, nismo mi ljudi od nekih velikih, ono, ima pljačkaša, naravno, ali to je već ona krupna pljačka, to možda učestvuje, ne znam, 100.000 ljudi u tome, nije to karakteristično za sve Srbe. Ali malo negde, štrpne malo, i to je naša... Srbi nisu kukavice, nisu kukavice prema neprijatelju, ali interesantna stvar da su prema sopstvenoj vlasti redovno kukavice. Kad je, ti to znaš bolje od mene, sigurno. Kralj Aleksandar Obrenović kad je objavio trudnoću Dragi Maršin, za koju se ispostavilo da je ćorak, koliko je kolevki ono dobio? Preko 100 kolevki su mu poslali. Znači, dupe uvlačenje je nacionalna disciplina. Bregović je o tome pisao, pričao, pošto je on služio vojsku u Nišu i kaže da vi vidite... Gde je pasovo Trišu? da vidite, kaže, taj red tih rahitičnih regruta, a i ono, iskusnih vojnika, da se opere kapetanov auto. Ili da se ode po burek naredniku ili već kome. Činkarenje. Ili to. Ali kad kažete Vajdica, dobro, nije bilo narednika u JNA, nego već kome. Zastavnika, vodniku, starijem vodniku i tako dalje. Ne znam sve činove, nisam se bavio time. Zastavnik i vodnik u raznim varijantama. Isto ste me podsjetili na stih Balaševića koji, dakle, kad kažete Vajdica, tako se ponaša i vrh piramide i podzemlje. Što kaže Balašević, ne podnosim ni intelektualce koji važno vrte palce, kupiš ih za kilo čvaraka i kavurmu. A i kaže inspektor Milenković, mislim da je u Vidimo se učitelji, da kaže... Preće naš mafijaš da uzme, ne znam, 20.000 evra i da ubija nekog, nego što će nastaviti posao gde bi mogao da zgrne milione, nego daj šta daš za prvu ruku, 20.000 će da pobegne, nego što će da nekome da uđe u neki veći posao. Ja sam uveren da bismo mi do sad bez gaće išli da nema stranaca. Mislim da oni ograničavaju pljačku ovde, jer ovde kad se krene, kako se kaže kod tebe u zavičaju, prle. Ovde ne kradu, nego prle, znaš, ono na nulu svode. Tako da sam uveren da nas oni... Postoji to cinkarenje, recimo, ja sam primetio u vojnoj školi dok sam bio da nema šiptara cinkaroša. Kod njih je to ozbiljan prekršaj. Možda i se potuče s njim. Ako ga pita neko šta mu se desilo, pa on iz stepenic, nikad neće reći da se tuko, neće te cinkari. Oni to vrlo teško rade. Šampioni smo mi i Crnogorci. To je kod nas ko dobar dan, to nema veze. Ja sam imao slučaj pitomca koji je cinkario neposrednu starešinu i verovatno ne dobio 7 dana da je kuće nagradno. A na ulazku u West Point piše pitomac West Pointa se ne druži sa lopovima i cinkarošima i ne podnosi ih. Ti odgajaš drugačije ljude, a ovde odgajaš ovako. Mm-hmm. Tako da su Nušić i Domanović večni. Oni ne prolaze nikako, stalno imaš dežavi. Svakog jutra se budiš sa vođom, sa Dangom, sa Stradijom, sa Kraljić Marko po drugi put među Srbima. Stalno se budiš sa rodoljubcima, sterim. Ovde je dan mrmota, stalno je dan mrmota, nikad se ništa ne dešava. Menjaju se ideologije, jedni su liberali, drugi su levi, treći su desni. Ali opet su neki Šerbulovići, Žutilovići, Žutilovići, da. Smrdljivko, nekako se zove, ne znam, ja se uvek sve oko toga vrti. Smrdić. Smrdić, tako je, uvek se sve oko toga vrti.
kaže, nisam ja bio nikad Žutić, nego Žutov. Ja sam... Ali Žutilov. Žutilov, da. Žutilov. Kokardović je Žutić jedne strane. Ja sam pošten čovjek, glumi ga Miša Jankitić. Ja sam pošten čovjek. Đorđe. Ja sam pošten čovjek. Ja znam Đorđe, da. Tako je, tako je. Da. I ima naravno ovaj koji viče kaće Dušanovo carstvo, to je ovi kad se, to je sad ovi kad viču kad se vojska na Kosovo vrati. Isto. Ne, kokarde sa obe strane. Tako, spolja mađarska, a iznutra srpska pored srca. Pa da. Tako je, a ne znaju koje su boje srpske zastave, tako da, ali, to je neverovatno. A zašto ste vi iz kog nekog poriva ili iz iskustva zauzeli tu poziciju, citirat ću jedan komentar, prvosrbijanskog autošoviniste? Ja ne znam kako sam stigao do toga, uopšte mi nije jasno, jer ja sam jedan prilično nepromenljiv tip. Zato što sam lenj, pre svega. Meni je sve teško i beskrajno sam lenj. Ja nikad nisam nešto bitno menio svoje uverenja. Uvek sam bio levičar. Od mladosti do danas. Mislim, tako je bilo, tako sam porastao. I mene je mrzalo to da menjam. Sad, to me dovelo dotle da sam se prvo konfrontirao sa drugosrbijancima, kad su oni bili više desno, a sad su oni pomerili ulevo, a došli su sad ovi, ajde ih nazovemo prvosrbijanci, ne znam kako bih nazvao, manekeni srpstva, sorabi i to, i sad sam se konfrontirao s njima i pravo ti kažem, mnogo mi je simpatično to radio, volim da ih cepam i to je jače od mene, ne znam. Ali to je ono... I rusofile volim da cepam isto. Pa, ali to je nešto, da, jer se za vas zna da vi ne podržavate Ameriku, da niste formirali ni jednu NVO, da niste na nekom grantu, da niste na nekom fondu. Što vas kvalifikuje da niste Photoshop nekog drugog Srbijanca? Čitaj, Mila Milenković je patriota, uvek je bio na toj nekoj strani. A opet... Volite, seks bez zaštite sa rusofilima i sa sorabima i sa prvosrbijancima, tako. Sa patriotama i tako dalje. Dakle, tu ste nemilosrdni i uživate u tome. Moram da kažem da uživam, to mi ne služi na čast, ali stvarno uživam. A vidi se kod vaše emisije. Imam strast. Vidi se. Pa, ne znam kako bih to objasnio. Ja, kažem ti, ja sam taj Đorđe, koji je večito nepromenjiv, znaš, usred promenjivih okolnosti. Prvo ga optužuju da je Mađaron, posle ga optužuju da nije Mađaron. Znaš, ja sam tako, takav sam i to je to. Međutim, ljudi se menjaju i tvoju generaciju će to dočekati. Ti si dosta mlađi od mene. Ja sam mislio da sam imao šlog kad sam ugledao Žiku Kovačevića, komunističkog gradonačelnika Beograda, kad sam ga ugledao na čelu nekog... Da. Ja sam mislio da sam doživio neki blaži moždani udar, pa mi se priviđa. Tako je počelo. Pa Gorica Mojović, koja je bila komunistički glavoseč, od jedan put perjanica Demokratske stranke. I tako da vidiš te promene na ljudima. A većina iz tog ministarstva spoljnih poslova bivše Jugoslavije su, evo, i Sonja Biserko je napravila neki NVO, i Kovačević je napravio NVO, i razni ljudi iz tog miljeja, oni su se smatrali kao neki progresivni deo komunista, pa su se vrlo lako prijavili na... Pa naravno sam čuvao, to je obaveštena... E pa, čik pogodi... Obaveštena služba ministarstva spoljnih poslova. Tako je, sad pogodi kako su oni baš iz ministarstva spoljnih poslova došli tu gde su došli svi. Aha, svaka UDBA je imala svoje neke... Glavna je bila savezna UDBA, ona je bila... Evo ti, banalna stvar, ti bolje pamtiš mnogo od mene, imaš, ovde držiš istoriju. Je su uhapšeni Arkan i Legija usred rata i bili pušteni. Da. Je moguće da ti sad uhvatiš nekog tog ranga i pustiš ga. Da ti se vrati sa još više vojnika da ubija tvoje stanovništvo. Očigledno neka nevidljiva ruka upravlja tim. Oni iz Azova su pušteni, jel tako? Putin ih uvatio, pušteni su. Očigledno neka nevidljiva ruka upravlja i Putinom i svima njima. Samo što mi to ne vidimo. Mi šta mislimo? Zašto su oni pustili Arkana? Bili simpatično, šta? Verovatno dogovor, verovatno su pretpostavljan kako ide u tom svetu. Verovatno je bila ili neka razmena, ili je neki dogovor, ili su dobili nešto za to, ili ih je zadužio nekom njihovog, pa je usluga za uslugu. Ili im je isti šef bio svima. Pa ili... Što je mnogo verovatnije. Ja mislim da ta savezna UDBA, ja sam jedan od retkih ljudi koji misle da ta savezna UDBA još postoji i to vrlo, vrlo, vrlo moćna. Svi kao, ma ne, to je kao prošlo vreme svega to, kako da ne, sad ti ja da imamo nazvojica. Nasumično da proberemo 2000 dosija, do kraja života bismo živjeli veoma bogato od toga.
U tih 2000 bi našli 20 prevaranata lopova, cedili bi ih za pare i živili bi dobro. Mm-hmm. Da im ne iznesemo, je tako, te priče. Ima ja prijatelja koji baš veliki plan. Doduše, umeđu vremenu je ispustio dušu, ali on uvijek ima tu priču kao u toj situaciji smo se oslonili na kompromitujući materijal. Sve priče počinju tako. Oslonac na kompromitujući materijal. Mm-hmm. Ajde se oslonimo na kompromitujući materijal i cedimo pare iz nekog. Ti vidiš kako stvari funkcionišu i u ovom običnom javnoj bezbednosti, kad novine objave hapsi se 100 ljudi, znaš, ono, kriminalaca. Čekaj, ko normalno najavlja hapšenje? Nego je to sad mi volimo i masovna streljanja, i masovna hapšenja, i masovna... Najave hapšenja su nešto posebno. To je poziv biznismenima, privrednicima i ostalima koji zahvataju da odnesu kokošku gde treba. Jer se nikad ne kaže taj, bit će uhapšeno 100. Pa sad vi vidite kako ćete. Znaš, tako da ti dosije i ta poznavanja prljavi stvari veoma mnogo znači. Je li to u sklopu ove karakterologije da se tako i vlada i da se tako vlada tim ljudima? Kažu, anđel ima dva. Ljubav prema davanju bezbednostnih informacija u našoj krvi, junačkoj, srpskoj. Mm-hmm. To je to. Pogotovo što ti oni omogućavaju da preskačeš neke društvene stepenice. Ti se sad pristaneš na saradnju i sutra si ti direktor, značajnik Somborske bolnice. Mm-hmm. Probudiš se tako i to je to. Šta je rekao Miša Vol? Da je svaki osmi stanovnik istočno-nemački bio saradnik Štazija. Pritom je Štazi bio šta? Spoljna obaveštena služba. Pa valjda je bila i neka unutrašnja obaveštena služba. Pa valjda je bila i neka javna bezbednost tamo. Mm-hmm. A šta misliš, koliko ih je sarađivao? Vi ste, mislim, upravo u vašoj emisiji rekli da je ruski patrijarh bio obeležen kao saradnik. Oficir KGB-a. I ovde je bio glas Amfilohija Radovića da ima čin, ali ja u to ne verujem, moram kažem da ne verujem, da ima čin, ali recimo ako bi imao čin, po mom mišljenju, bio bi lord admiraliteta, imao bi engleski čin, tako je moje mišljenje, sad možda i nije tako, ali tako ja mislim. Aha, da je radio za neke druge, ja? Da, na primjer da je bio kraljevski poručnik ili nešto, nije važno, ali ne verujem u tu priču. Dakle, to je moć koja se ne ispušta. Jer ti pomoću nje kreiraš društvene tokove, kreiraš kretnje, budiš nacionalizm. Jednog dana ustaneš, Hrvati i rastu im zubići, puni su, ono, Čuka radi za Hrvatsku, Hrvatska lisnica u hrvatskom džepu, dotle sve je bilo okej. Okay. Pazi, ti imaš u trenutku raspada, imaš najveće plate ikada. Obično se ljudi rastaju kada ima love. Da. Ti imaš najviše love i u tom trenutku počinje raspad. Jednog dana se svi bude sa pričom narod najstariji, pa se onda dele u razne kružoke, Olga Luković Pjanović, Srbi, narod najstariji, a za to vreme njen muž, Hrvat, opaljuje ono kao hrvatski jezik, ono i te stvari, znači porodična priča. I to počinje se odvija pred mojim očima, ja vidim kako narastaju te stvari, kako se ljudi lože. To se tačno sećam, 87. ili 88. je bila, ja sa roditeljima sam naravno, letovao u nekom radničkom letovalištu, Stoliv mesto je na Crnogorskom primorju i tamo je, ne znam koliko, u 8 ujutro se diže zastava uz himnu, u 8 uveče se spušta zastava, Ivo Lola Ribar je bio omladinski kamp i mi smo to, ono, naravno, pevali himnu, Hej Sloveni, pozdravili zastavu i tako dalje. I samo odjednom, Ja to nikad neću zaboraviti, taj trenutak života je moga. Znači, imali ste komandira, te čete i tako dalje. A mislim da je bila, pa mislim, 87. 88. bila kada su počeli na razglasu da puštaju srpske pesme. Odatle sam ja i naučio sve te pesme, ko to kaže, ko to laže, živje Draža, umro nije. Živjela kralja Petra Garda. I rekli su, što mene zaprepastilo, to sam, ne se smijeval, sad ste tako, ko hoće da stoji mirno za vreme intoniranja himne, može, ko neće, ne mora. Ja tada, znači imao sam koliko, nisam imao ni 10 godina, znači ja sam bio šokiran. Kao šta, ne stoji se mirno uz himnu. Ono. A to je bilo samo, dakle, prošlog leta je sve bilo u redu, ja dizo zastavu, kao klinac. Godinu dana posle toga, pesme koje su se meni dopale,
ne mogu da krijem, naučio sam ih na pamet, ceo album, ali ono šok od jednom zastava, jeste bila sa petokrakom jugoslovenska zastava, ali kao ono, ko hoće nekada. A sad može i marširala kralja Petra Garda. Da, nije bro. Dakle, može. Bukvalno promjena za neko godinu dana. Neko je dao naređenje, prosto to drugačije. Ali to, pazi, to je inženjer. To ne može, apsolutno, to ne može se pokrene spontano. Kako kaže Đoka Balašić, glupo bi zvučao jeje uz ove dileje. Znaš, e, tako jeste bilo. I sad, šta će ti, ajde sad prvo pitanje, šta će ti Hej Slovenija? Zamisli ove danas da stoje ispod himne gde se kaže proklet bio izdajica svoje domovine. Znaš, ne bi bilo baš... Pucaju sebi u nogu. Pucaju sebi u nogu. Sa druge strane, ja gledam kako se svi prže, kako kreće to palje i počinju da se pojavljuju laži jedan kroz jedan. Znači, pojavljuju se ljudi koji kažu nije smelo se priča o Jasenovcu. I sad ti čuješ od raznih profesora tu priču. Nije to počeo obično sve da priča. To je krenulo iz akademije, to je krenulo iz čaršije beogradske i tako dalje, za koje je meni jednom pričao, slučajno na nekom susretu, Oskar Davičo, da je on pobegao u Sarajevo odavde zbog pogane srpske, beogradske čaršije, ne srpske. Zbog pogane beogradske čaršije pobegao. I sad mu verujem, mnogo kasnije sam ga razumeo. I tebi sad počinio, nije smelo se pričao Jasenovcu. Jebote, ja bio dva puta u Jasenovcu, gledao film. U Jasenovcu. Prva knjiga o Jasenovcu objavljena 46. Jalo Goraš, ili tako nekako, a pre toga državna komisija Dedijerova izašla sa najvećom mogućom cifrom ikada. Tako je. Kako nije smelo se pričati? Onda, komunisti nam nisu dali da slavimo. Bezočna laž. Bezočna laž. Ko je podigao, ko je obnovio Manasiju, ko je obnovio Gazimestan, ko je to? Sve komunisti. U Ubu, na Ubu, kako se kaže, u Ubu ili na Ubu, više nisam siguran, stoji spomeni koji su Subnor podigao svojim očevima borcima u Prvom svjetskom ratu. Da. Koga bre mi lažemo? Ja sve vreme vidim da se laže i vidim ljude koji me ubeđuju u to. Ja ne mogu da verujem da mi pričaju te priče. Znaš, to su zaumne priče, onda počinješ egzotičnije priče, znaš. Šta se sve onda počinje? Golubnjača. Počinje guranje u oko igle. Ali vi to imate i na drugoj strani. Naprimjer, imate bivšu predsjednicu Hrvatske koja isto... Isto bre. Govorila da nisu smeli da se spomenu da su Hrvati, svi su morali da budu Jugosloveni, nije bilo jogurta u Hrvatskoj i tako dalje. Nije bilo hleba, bilo nešto kruha, hleba nije bilo, pa zna. A ista priča? A ista priča, pa to isto i Slovenci, kad su se i oni setili da se naljute, znaš, i da budu prgavi, pa i Makedonci počeli traže neko svoje grčko poreklo. To ne može bude spontan proces. Može bude kod jednog naroda spontan proces. Kod serije naroda. Ajmo o izvođačima radova da se kaže, ali pošto je to široka tema i zahvata različite slojeve društva od akademije, bezbednostnog aparata, obrazovanja, estrade i tako dalje. Dakle, izvođači inženjeringa, socijalnog inženjeringa u ovoj Srbiji ili Sorabiji. Ostanite uz nas, ide kratak blok reklama. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklame emisija Bez ustručavanja, novinar Mila Milenković, moj večerašnji gost. Izvođači radova, akademici, bezbednostne službe, obrazovni sistem, mediji, estrada, svi ti slovi moraju da budu uključeni u taj projekat da bi taj projekat bio ovako efikasan. Zato mislim, bezbednostne službe su bile nevidljive. Zato mislim da su one bile režiseri, čitave priče. Inicijatori. Tako je, jer ti nisi mogao da budeš... Pazi, ja jesam ubeđeni komunista i sve to, ali ja znam šta je bio komunizam, nije bilo zezanje. Bila je vrlo ozbiljna društvena disciplina. Znao sam da niko ne može bude, ti si mogao budeš direktor firme, a da ne budeš član Saveza komunista i verovatno i da te ne pipne UDBA. Ali da budeš univerzitetski profesor, a da te UDBA nije pipnula, to je nemoguće bilo. Mogao si da budeš i oficir, bilo 7% oficira koji nisu bili članovi partije, sve može. Ali ti da budeš, da radiš sa mladima, to je normalno, brate, da te pipnu, da se provere ljudi. I onda su verovatno davali prečicu ljudima. Dobijaš prečicu ka zvanjima, ka parama. Ljušić to piše o Krestiću, na primjer, otvoreno. Ja sam siguran da je tako. Ja sam siguran. I znaš po čemu ćeš da vidiš? Plemeniti starci, ovi prostatičari iz akademije, kad je bivši predsjednik Kostić, rekao da Kosovo treba predati sa minimum dostojanstva ili koju Prazović iskoristio. Svi ovi
Kosta Čavoški i Matija Bećković, ovlašćeni Srbi, ovi atestirani Srbi, tada još živa Smilja Vramov, Krestić, svi su muški očutali. Pre toga su nas ložili, 30 godina su nas ložili da budemo Srbi, da je Kosovo metafizičko biće Srbije i tako dalje, ali onda je neka nevidljiva ruka rekla, aj sad malo ne serite, sad malo čutanje. I oni su stoički očutali takvu stvar. A ranije su skakali za mnogo manje stvari. Mediji, naravno, ti nisi imao novinare, ti si imao društveno-političke radnike. Nemoj neko. To kad pogledaš Ratka Dmitrovića, kad ti priča da nije znao za Jasenovac, sve ti jasno. Nije čuo za Jasenovac. Kako sam ja čuo, dva put sam bio tamo, dva put gledao film u sred Jasenovca. Nije li Lordan Zafranović snimio Krv i pepeo Jasenovca? Da. Okupacija u... 26 slika. Šta mi pričam? Znaš, tako da svi se prave ludi. Drugim rečima, to su bili društveno-politički radnici kojima se kaže ovako ćemo i oni... Niko njih nije imao dilemu kako će. To se kaže, tako ćemo i oni okreću kurs kako se naredi. Ko naređuje? Glavni odgovorni urednik. Ko naređuje glavnom i odgovornom uredniku? Pa drugovi. Nema ko drugi. I to se nije, to se vremenom nije rasformiralo, metodologija se nije promenila. Evo imaš i danas isto. Imaš danas isto društvo političke radnike. Ti nisi, pa ti to možda remeti sliku. 95% novinara su društvo politički radnici. Pogledaj ovaj sa Pinka i RTS-a. Naprimer, Hepija, nije važno. Šta ti misliš da oni stvarno ne vide gde žive? Da ne vide kako je ova Srbija, nego stvarno veruju ono Las Vegas, Hollywood. Niko ne veruje u to. Oni su društveno politički radnici. Znači, faktički propagandisti, oni na žeton guraju ono što im se kaže. Daj pare i dobit ćeš priču kako god hoćeš. Ako nećeš za pare, onda će ti se naći nešto. A šta misliš, ko snabdeva pričama? Ko je snabdeo Vučića pričom o tome da je Saša Janković u njegovom stanu neko ubijen 83. godine? Dobro, to je služba doturila sigurno. Pa jok, ko puni Mariniku Tepić pričom. E sad je to pitanje, domaća ili strana služba? Naravno da službe su deo ovog društva i naravno da one operišu podacima i naravno da su ti podaci politički kapital u svakoj zemlji. Verovatno se tako sada sukopljavaju u Americi između Bajdena, Trumpa i dakle, da li je Trump zaista skrivao nedozvoljeno podatke, da li je Bajdenov sin krao tamo pokrajini ili nije, to sve sukob unutar jedne kuće. Ali neverovatno je da je Srbija koja je doživjela eto, transformacije i transformacije političke, dakle iz kraljevine u komunizam, iz komunizma i u socijalizam, iz socijalizma u demokratiju, iz demokratije u stabilokratiju, da taj organizam i dalje, ne mogu kažem netaknut, ali nedovoljno transformisan, a dovoljno jak da upravlja društvenim tokovima. Bez problema. Upravlja jer može ti da privilegiju i kaznu. Štapiš argarepu. I svako ko to može ti radi je tvoj gospodar. E sad, problem jeste sa nama, što smo siromašni 500 godina i što plate od 1000 evra može te natera da budeš posljednje govno. Da se ponašaš. Ili, eto, bio si sutati, malo šmrčeš, malo da skočiš na nekog i to, i onda to je dokumentovano i ti si sad kučkica, ono, imaju te u rukama. Ali nemoj pa se ne boji. Jesi krao? Nisi. Jel mogu te kupe za 100 evra? Ne mogu te kupe. I tačka. Ne daj se, mislim. Nego mi hoćemo da se damo, to je taj problem. Oni nas znaju, oni nas poznaju odlično. A vi nas samo razotkrivate, vi nam samo stavljate ogledalo. Ne, to nam Vučić radi. Ne stavim ja ogledalo, to nam Vučić radi. Vučić stavlja ogledalo pred nas. Kad god daje 20, 30, 50 evra, kad god daje Parizer, kad god daje te stvari, on stavio ogledalo ispred nas. Dobro, ali on to zloupotrebljava, ali vi nam to govorite. Ja mislim da su on tu čak dobro i zabavlja. Je li? Ja sam siguran da se zabavlja. Pa ja mislim da on živi svoj san. Da. On svako jutro kad ustane, to ti garantujem, dok se brije, on uštine se za obraz i kaže, bato, još ih radiš. Znaš, on gleda se ogledalo i kaže, dobro. I ovaj Parizer i ovaj kao sat, evo sad ovaj Zeman mi dao sat, sad ću dobit će ga prvo dete koje se rodilo na Kosovu 2024. koje će se roditi na Kosovu 2024. godine i tako da je. Dakle, on se stvarno, da li se sprda, da li se zabavlja, da li ga neko namešta da se sprda sa nama, ja ne mogu da dokučim. Ja mislim da se on zabavlja, takav utisak imam, dosta je, ne on spretan, on je najspretniji bio što je našao dobru ekipu koja ga vodi. Za razliku od ovih samozaljubljenih demokrata koji su mislili da su oni najpametniji,
Vučić je vrlo... Čim je uzeo na početku? Beše Guzenbauer je uzeo i... Jeste Guzenbauer i Blera. Blera. Zašto? Šta oni mogu da ga savjetuju u unutrašnjoj politici? On je rešio da igra na velikoj sceni. I to je to. Dakle, on je počeo da igra na velikoj sceni, svi smo ga smatrali kao ha-ha. Znaš, međutim, ha-ha je on, ali ha-ha nije Tony Blair, ha-ha nije Guzenbauer. Ali mu kaže, sine, ima to i to da radiš i njemu se posrećilo. Ali on je upotrebljiv? Upotrebljiv materijal za to? Ja mislim da on o sebi uopšte ne misli tako spektakularno kao što drugi misle o njemu. Niti tako ni podaštavački kao što drugi misle o njemu. Mislim da je Vučić dosta realističan, da uopšte nije glup, da nije gotov, da nije bolestan, da nije dušni bolesnik. Ja uopšte nemam tu predstavu o njemu. Ja ga shvatam vrlo ozbiljno. A onaj ko hoće sutra da ga obori, za početak mora ga shvatiti ozbiljno. Tako je. Ako misleće, ha, ha, kao Vučić, šta ha, ha, 11 godina. I stalno prepakivanja. Sad ćemo, ako napravimo ovu kombinaciju, pa ćemo ga srušimo, kako da ne. Samo treba pronađete pravu kombinaciju, znaš, on je tajni sastojak, mislim. Znaš. Parizer. Šta je Parizer? Parizer, tu se usro, tu je napravio ozbiljnu grešku. Komu je to uradio, ne znam. I Patek Filip. Su greške s tim što obično narod nema pojma šta je Patek Filip, šta je, znaš, oni ljudi koji žive od 300 evra ne umeju da nabroje 400.000 evra, to je bez veze. Ali Parizer, prodali su ga, juče su se hvalili da su prodali 2000 kila Parizera ili negde 0,3 grama po glavi stanovnika. 0,3 grama. Ko da je kokain? Da možda, ne bi mi znalo i da ga šmrču, znaš, ali nema veze. Nije uspela akcija. Zašto? San sirotinje je da jede umjesto parizera šunku, a ne umjesto parizera jeftin parizer. Povredio ih je u njihovom siromaštvu. Kaže mi prijateljica iz Disa da ljudi kupuju parizer od 290. Prvi sledeći po ceni, ali neće kupe te od 250. On ih negde vređa. I onda je to njegov autogol? Popravit će ga. Prvo onim izjedanjem parizera pred kamerama, posle već ono, kampanjom, kao svi jedu taj parizer, je, znaš, on ko ne jede parizer, ne treba živi, ono, znaš, u smislu, kao ko ne voli karamfile, ne treba da živi to. I vi ste mi deca cveća. Ne, to. Ovo su sad deca parizera. Deca parizera. I popravit će situaciju, jer njemu okolnosti idu na ruku. Kad god je, se neko uopšte seća šta se desilo 3. maja? Gotovo, to je zaboravili se. Uspeo je ovog leta, je prešao preko takvih džombine oštećen da je to neverovatno. Komu je sve pomogao, to je bolje čutimo. Ali suština stvari u tome, amortizovao je sve što je ovog leta naletilo. Izveli su vrlo ozbiljnu pljačku sa onim zakonom o planiranju i izgradnji. Izveli su zaborav 3. maja i 4. maja. Jel' tako? Izveli su zaborav, ne sami. I prešao je preko svega toga neoštećen, evo ga čeka izbore kao favorit. To je nevjerovatno kako. Ja sam mislio da neće tako ovako se izvuče. Da. Jer ipak je ono bilo, znaš, u prvom trenutku je bila zaista erupcija gneva kod ljudi. I on je uradio fantastično. Umesto pošalje policiju da demonstrante posle opoziciju i rešio je problem. Opozicija je uradila bolji posao nego policija. Pa ima ona anegdota, kad ja mislim, Huari Bumedije, nemoj mi veruješ, i De Gaulle da su bili u igri tada, možda i grešim za nekoj njih dvojice, nije ni važno, su u Alžiru bile velike demonstracije ispred francuske ambasade. I onda je Bumedijen poslao poruku, De Gaulle pozvao ga i rekao, kaže, velika je gužva da pošaljem više policije, a De Gaulle mu je rekao, šaljite manje demonstranata. Tako da je to ta priča, šaljite više opozicije i smirit ćete proteste. Ja sam gledao to, bio sam fasciniran, ne da mislim kako ti ništa ne razumeš. Zaista sam bio fasciniran koliko nisi razumeo u toj emisiji. Ja sam isto utiska da je on bio dobro uzdrman. U knockdownu. Da, dobro uzdrman, da, bukvalno ne nokautiran, ali u knockdownu, da mu se odbrojava, da, ali da je ustao i da mu se odbrojava, da može da nastavi, ali da mu se odbrojava. I jedino što me čudilo jeste da opozicija, dakle, kad je bokser u knockdownu, on samo drži reflekse, čeka kraj rude jer drži ruke ovako. I da opozicija, umjesto da mu zada udarac tamo gde se ne brani, da ona direktno udara u njegove ruke, amortizuje svoje udarce i čeka kraj runde. Ne daje nokaut, nego čeka kraj runde. I to me
ono fasciniralo. Dakle, ja sam izveštavao sa protesti kada sam video da se udarci u prazno ponavljaju. Gledao sam svaku tvoju emisiju simulacije. I pratio sam tvoju promenu od optimizma ka realističnom gledanju stvari. I meni se to mnogo dopalo, jer osobina nekoga da realistično vidi stvari oko sebe, naravno, to ćete koštati kroz život, ali je jedna ovako časna i lepa ljudska osobina. Tako da si bio moj heroj u onim danima kad si i jedno i drugo radio, i kad si poleteo, i kad su ti sa helijumom okačili posle Đakčiće peska na noge, i jedno i drugo si bio dobar. Meni je sve to bilo odlično. Bio si odličan u toj priči. Bio sam podvojene ličnosti kod mene. Ono, dete koje nije još ostarilo i ono starac koji ne može da se izbori s detetom. Ono, kao, ajde. Postoji taj efekt kod čoveka. Ja sam to gledao kod mojih starijih prijatelja, starijih od mene. Kad su videli onu masu na ulici, odmah idu i oni na ulicu. Znaš, barikade povuku ljude. Međutim, ja sam mnogo puta video ovu opoziciju. Da je to neka nova opozicija, neko novo, pa ajde. Ja ove ljude gledam predugo. Znam koje su im mogućnosti. Znam da čekaju nagodbu, znam da čekaju... Nema uopšte sumnje. Ti stvarno veruješ da ovi ljudi mogu izvedu neke promene? Ali oni su bili u drugom planu, ajde kada već govorimo, ista je tema, karakter ovog naroda, pa karakter i političke elite. Oni su ljudi bili sa pravom u nekom drugom planu. Bili su prvo izvedeni glumci, sećate se da je govorila i Ceca Bojković da su govorili i Ivan Ivanović i Kesić i da je govorila Seka Slavljeć i tako dalje. Ovi su bili u drugom, trećem planu. I sada kako su postojali sve ono tehnički organizatori protesta, kako su oni određivali rutu, oni određivali satnicu, oni određivali tok protesta, počelo je to da se rasipa, počeli su ti udarci u prazno, te Gazela, te Branko Most, te RTS, te Pink, te... To su ono bili udarci gde on ima spremnu odbranu, i onda je ljudima odzvonilo. Najavljeni udarci, sad ću te desnu. Da, pa to, telefoniraju mu udarce i onda on naravno dočeka kraj runde, minut pauze, on se lepo odmori, stabilizuje se. Dve stvari su pokazali da u knockdownu. Prva stvar je što, ako se sjećaš, bilo je kolebanje oko zadruge da se ukine očive, nije bio siguran što treba se radi. I druga stvar koja pokazuje, nepogrešivo. Kad je simulacija, kad je prevara, kad se igraju u politike, onda ga podržavaju svi. Pojavljaju se svako iz SNS-a kao naš predsjednik, svaka čast, znaš i ono. Vukovi su s tebe. Kad se oni učute, to znači da je problem da nisu sigurni šta se dešava. Jer oni ljudski i srpski žele da nadžive Vučića sa svojim parama, ne žele podele sudbinu Vučića sutra. Tako je bilo i sa Slobom, tako je bilo i sa drugima. Svi su hteli, pa pogledaj šta se desilo sa Demokratskom strankom, Slabo, ko je podelio sudbinu sa njom. Ostade od onih bardova, ostade još dvojica, trojica, nema nikog više. Šta je predsjednika napustila Demokratsku stranku, to ne pričam. Drugim rečima, niko ne žele podeli sudbinu Broda koji to nije. Kad se oni ćute, ja vidim da tu nešto nije kako treba. Prva bi izašla Ana Brnabić da ga hvali, da ga brani. Ništa, svi su ćutali. I tad sam vidio da je u knockdownu. Čim je seo u sedlo, krenuli su da se razlajavaju, svi su krenuli priču. Znao sam da je prebrodio krizu. Da. Znao sam, a znam i komu je pomoć, mislim, znam kako mu opozicija pomaže, ali aj sad, ko bi to verovao. Ajde, da čujemo. Da čujemo. Ja sam uveren da su oni na bukvalnoj vezi sa Vučićem. Da to nije sad ono kao, oni ne znaju. A co, ne može ne znaš. Ti sad imaš masu, gledao sam, 2015. su bili protesti u Podgorici. Pamtim kao juče da je bilo. Sećaš se, su bili veliki protesti, bili tuča jedne večeri, vrlo ozbiljna tuča, suzavac. To je Lekić i... Kad su prebili onog Martinovića, bili, polomili su ih. Govorili su svi redom, ovi uspavljivači naroda, treba ovako, mi ćemo ono. Pojavi se neki Nikšićan, jedan kratež, onako zbijen komunista, pazite, arhaično potpuno. Kad se popeo na binu, kad im je održao govor, padala je samo rečenica... I sad unutra u Skupštinu, zaleteli bi se i uzeli bi je. Nikada ga više nisu pozvali. Iako je dobio i aplauz, i oduševljenje, sve to, baš zato ga više nisu pozvali. Ti sad puštaš neku Cecu Bojković, ne mora ona da zna šta igra. Puštaš, šta će Ceca Bojković im kaže? Šta će im kažu glumci? One masi. Grunfovske poruke,
bolje biti dobar nego loš, bolje biti bogat nego siromašan, ne treba nam zlo nego dobro, nećemo nasilje nego ljubav. Čekaj bre, to je ko grumf. Bolje biti ceo život bogat nego jedan dan siromašan, jel tako? Mislim, besmislene poruke. To su poruke koje gase vatru, a ne potpaljuje. Imaš 100.000, 200.000, neko, aj 100.000 ljudi, precenjuje se. Imaš 100.000 ljudi na ulici. I kažeš, ako nas izađe još više, oborit ćemo ga. Pa koliko ti treba? Reci da konačnu cifru koja ga obara. I još jedna stvar koja pokazuje da nemaju časne namere je ta što niko od njih nije podneo ostavku zbog propasti protesta, niko nije podneo ostavku na mesto, kako se kaže, narodnog poslanika. Odrekao se Šuške i rekao, evo, ja sam se prevario, probali smo, ja sam vas zvao da izađete, ja sam uspeo ovo da utrnem, nisam uspeo da vas razgorim. Tražio sam objektivnu odgovornost od Gašića, evo da mu pokažem kako izgleda objektivna odgovornost, ja ću podnesem ostavku. Što Gašić da ima objektivnu odgovornost, oni da nemaju, jel tako? Da. I svi čute ko u govnu travi, niko sad. Kao sad su izbori vrhunac protesta. Čekaj, što se kopčamo na leđa, to ćete mi pričati. A kako, da li je to stereotip da su sada svi sa Vučićem na vezi? Da li je to udbaško selektovanje da ne možeš ni da postaneš politički lider, a da nemaš isti centar veze i iste veziste? Ili je to opet stvar našeg karaktera gde su te igrice ono? Kad su Ljuba Miloša pitali islednici, ili Ljubu Miloša, ne znam kako je pravilno reći, s obzirom da je iz Hercegovine vjerojatno Ljuba Miloša, kad su ga pitali zašto toliko mrzi Srbe, a on je rekao jednu stvar koja je tako banalna i toliko tačna da je mene porazila. Kaže, tako smo naučeni. Mi smo naučeni da verujemo da postoji vlast i opozicija. Iz nekog razloga smo naučeni da je to vlast, jer tako i opozicija. Mi gledamo sve vreme Ivicu i Maricu. I sad je samo pitanje ko će bude Ivica, ko Marica, ali oni svi pripadaju istom političkom telu. Oni su kasta naspram nas. Oni pripadaju kasti kao Marije i Sula, kao braća Grah. Oni su, bre, niko od njih nije bio siromašan, oni su isto bili bogataši. Samo što su jedni zvali u pomoć legije, a drugi su zvali narod, populus. A opet se vrtalo sve unutar porodice, unutar 500 najbogatijih kuća u Rimu. Tako i ovde, oni su kasta naspram nas, mi smo populus, a oni su patriciji. Što bi sad on iz opozicije rizikovao da li da ostane patriciji zbog šta simpatije prema narodu? Pa kako da ne, jedva čekaju. Dakle, položaj je ono što se prevara, je primarno. Ne postoji, pa naravno. Oni su selektirani, što kaže, od malih nogu. To, pazi, to nema šanse da ti odeš tako visoko, slučajno. Pa, kaže, hoće centrala pogrešiti, znaš. Ali neće više puta, je tako i ovo. Tako da ne postoji opozicija. To što mi zovemo opozicijom, na kraju kraja ti nisi dete, ti si pismen čovjek. Skupština je najviši organ vlasti u okviru prava i dužnosti Republike, je li tako? Ko je zaposlen u Skupštini ili on je organ vlasti? To što on u manjinskom nekom političkom... Ne donosi odluke, dakle u Skupštini kao odluke, kolektivnom telu, kao u kolektivnom telu... Ali je zaposlen kod države. Ima većinu i ima manjinu. I zaposlen je kod države koju obara. Pa ne, obara državu, obara upravljački deo države, dakle obave, a to vam je kao, ne, nisam ja protiv Partizana, ja sam protiv stručnog štaba, na primjer, Partizana, ili protiv administracije u Partizanu, ali nisam protiv Partizana kao takvog, nikad ne bih mogao biti protiv Partizana. Nikada. Tako da, da li to znači da su izbori već završena priča? Ja sam siguran da jesu. Vučić nije od onih što će se vruć vode napiti, hladne. Nije od onih što, kako god on glumi impulsivnost, on to glumi zato što se Marvi dopada impulsivnost, Teletabisi vole to. Kao što ovi drugosrbijanci isto vole kad neko izađe pa im baca robespjerovske parole u koje ni sam ne veruje. Ali nema veze, sipa pred njih. Ako si gledao onaj govor Steve Žigona 68. Kako ne? E, to je to. Tako je lože... revolucija, zanat. Tako je, diktatura, slobode protiv tiranije i te fore, znaš. E, tako, svako ima te neke parole koje baca pred masu. I sad masa se loži. Vučić isto baca te parole, glumi ono što treba da bude. Ja sam uveren da najveći deo onoga što Vučić glumi, on privatno uopšte nije. Nisam siguran da je baš taj koji se zna, ali nema veze.
Poenta čitave stvari je da je on već obezbedio pobedu na izborima, jer ima šta? Ima novac. Opozicija nema novac. Nema taj novac. Imati iluziju da demokratija može prođe bez para, da to nema nigde. To je krajnje naivna priča, to je ono semantičko tumačenje demokratije koje ne vodi nikud. Još jednom, ne za tebe, nego za publiku. Udžbenička definicija je demokratija je politički oblik diktature novca. To je udžbenička definicija. To niko ne kaže na protestu. Svi hoće egzotične definicije, mi ćemo da vladamo. Dalje, ima medije. Dalje, ima strance koji će ga pustiti da koriste medije kao i do sad kako je koristio. Pre par godina, sad sve izvoljeno star da mi se skorašnji događaji mešaju, bolje se sećam 85. nego što je bilo pre dve godine. Sećaš se da je bio neki tripartitni dijalog između opozicija i ovi za Evropske unije su rekli, ok su uslovi. Na što se žalite? Da, da. Znaš, dakle, ima to. Sve je kod njega. Šta dosijeja ima, šta ima, to ne ulazimo uopšte. Zaboravimo na trenutak da tu uopšte postoji. Zaboravimo da je tu dobar deo već bio s njim u raznim kombinacijama, u pampuru, u pozicijama. Ali to je važno ako bude ono 50-50, tas na vagi, on može da izvuče svoje spavače i da privuče većinu u svoju korist. Eto vidiš, to je bilo u Crnoj Gori da je Milu falio jedan glas. Tako je. I on je pre toga podmitio 100.000 Crnogoraca, a baš tog jednog iz nekog razloga nije mogao da nađe, zato što su tamo svi od stene klesani. Pa nije, nego Zapad je rekao, ovog puta ne može kupiš nikog. I to je to. E, ako se Vučić plete u igri sa Zapadom, a po mom mišljenju može se plete samo zbog jedne stvari, da izađe rukom u džep, a mislim da će se uzdržati, da je toliko pametan, oni će mu pomagati non stop. I on ima sve adute u svojim rukama. Da ne govorim. Vučić je sa Šešeljem prešao 1.000.000 km kroz Srbiju, bili su u svakom selu. Oni su odradili Srbiju, možemo mi sad o tome mislimo šta god hoćemo, kakvi su oni. Ali u svakom selu su bili, u planini. Vuk Jeremić, onim lakonim cipelicama, ne znam kako bi se snašao u Pinosavi. Da ne ide dalje negde, nego dođe do Pinosave, bio bi ko prase u Teheranu, znaš, ono, samo smotan. Drugim rečima, ima sve adute za izbore. I oni nemaju šta da traže, a ako bude, evo sad sam rekao tvojoj koleginici, ako bude 60-40 u Beogradu za opoziciju, biće mu potrebno oko 15 minuta da probudi spavače, podeli pare i da bude 40-60. Sećaš se da je na Vračaru bio izgubio izbore? Tako je. Našao je jednog iz liberalno-demokratske stranke. To je bivši direktor Batuta, ovaj koji je bio sa Dverima na listi, Radomir Kovačić, i on je prešao na tamnu stranu. Preko noći. Čak nije teo dvojicu, dovoljan jedan, što bi sad rasipao resurse. Da. Reklame, a onda treći deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja, moj večerašnji gost, Milan Milenković. Da li je ovaj rat u Ukrajini razotkrio rusofatofilstvo kod nekih samozvanih eksperata? Kako vam se čini ta YouTube falanga ljudi koji čas zađu do Happy-a, čas zađu do nekih drugih televizija, Kurir, Informer, ali galerija likova koja vrti jednu priču, koja po obrascu se odnosi prema tom ratu, jednoznačno, da li je i to inženjering, da li je i to smišljeno ili su jednostavno tako naučeni? Reću ti ovako, da sam pre pojave, ili ajde kažem, bio je jedan novinar, vrlo talentovan, neću mu pominjem ime, umro je. Bio je veoma talentovan i dobio zadatak da napravi YouTube scenu u korist Vučića. Jer je video na YouTubeu loše prolazi. Bilo je nekoliko kanala svega tada na YouTubeu i nije prolazio baš najbolje. Vidio je da mora da uzvrati i da napravi portale, patriotski bio neki nacionalist u Novom Sadu, pa to je krenulo. Međutim, ovaj potegne te umre i dođu manje talentovani. Dugo se mučio Vučić dok nije došao do Bokana, međutim, Bokan nema tu energiju, nema tu, kako bih rekao, da on formira sad YouTube kanal. Onda je krenulo zatrpavanje YouTube-a. Najbolji način je da zatrpaš, je li tako? Na pet kanala ti pustiš još 15 i doviđenja. Gde je sahranjen Draža?
gde je ubijen? Pa u Lisičem potoku, na Adi, Cigali i u Jajincima. Zatrpaš priču, pa sad, to je to. I ovi su zatrpali priču na YouTube. I onda, ja sam imao informaciju pre toga da će se pojaviti kanali, da će se pojaviti eksperti. Da. Moja generacija je bila pretežno, ja lično nisam bio, ali moja generacija je pretežno bila, recimo, kako bi bilo pravilno reći, amerofilske ili kako bi bilo, može se reći može. Tako. Ovo, više naginjala to. Mi smo više gledali u tom pravcu i ruku na srce, neke simpatičnije stvari su dolazile odatle nego iz Sibira. Takve su okolnosti bile, ti odeš, ja sam dosta vremena probao iza gvozdene zavese, pazi, bila je veoma gvozdena. Bila je vrlo teška, kogod je prošao tamo, pa se vratio ovde, nije mogao da ne voli zapad. I onda odjednom, sad bilo je rusofila i od kad se pojavio Putin, naročito je to krenulo, ali ne u većim razmerama dok Vučić nije ovladao tom ekipom i on je dao Žišku. Ovde je rusopatofilija krenula u većim razmerama od njegovog dolaska na vlast. Eksplodirale. Eksplodirale. Tako. Međutim, sad pokazuje neke suprotne tendencije. Neke svoje igrače prebacio u NATO priču. Pa verovatno kretero. Pa sad klatno žele da umiri. Hoće da ima odvezane ruke za svaku potencijalnu situaciju. Ja sam uveren, i baš sam to juče pričao, uveren sam da je srce na zapadu i kod njega. Ne nosi ni on rubašku, znaš, i valjenke, nego nosi Versace, Patek Filip, ne nosi Zenit na ruci, mislim, njemu je srce tamo. Ali može lako se desiti su pare na istoku. Šta ako su parice u Rusiji, koja je sigurnija nego zapad za ljude njegovog profila? Mnogi koji su ostali pare na zapadu su ostali bez njih. Svako ko je voleo Rusiju i ostavio je pare, otišao je tamo i krckao penziju, mislim, nije problem. Tako da mislim da on nema veze sa rusofilijom, on lično. Međutim, vodi se ta politika, sačuvajmo svoje pare i to, vodimo Srbiju u pravcu naših para i to je ta priča. E sad, kako je pumpana rusofilija, to je otišlo u jednom trenutku. Pošto je tu bilo vrlo maštovitih ljudi. Pa sećaš se onog ruskog aviona koji zabljesne američku flotu elektronski, pa posle vojnici idu na lečenje, na psihijatriju posle toga. To više, to je okrilatilo, to zemlju dodirivalo nije. Te priče su postale potpuno zaumne, oni imaju svega. E, sad ima, ajde ti ispričam, to nije duga anegdota, ali vrlo zanimljiva, ako već nisam pričao. Lajna Crnčević o nekom tipu koji je završio posle rata, jesam ti pričao o to? Ne. Završio je agronomiju pre rata u Švajcarskoj. I sad posle rata sede u kafani i on priča, sada je neki tu komesar priča, nećete verovati, kaže, ruske krave daju 30 litara mleka, ima rep po 9 kila mesa, odsečeš, on poraste sledeće godine, novi rep, jo. I ovaj agronom kaže, nemojte ljudi, ja sam završio u Švajcarskoj, nema krava takvih. A udbaš koji sedi tu, kaže, ima. On kaže, ali nema. Kaže, dođi. I odvede ga i prebije ga ko mačku tamo i sad godine prolazom sedi u kafani i sad on priča. Ruske krave daju 30 litara mleka, rep 9 kila, dođe 48. On je isti udbaš mu kaže, ćuti budalo. On kaže, ma ne, one daju. Kaže, dođi ti objasnim koliko daju. E, tako radi i danas isto radi scena. Pali se i gasi se. Kako kaže Heraklit? Cvet je ovaj vatra koja se sa merom pali i merom gasi. Ima moj profesor, velik, ne znam da je živi još uvek, veliki Smiljan Lazin, veliki profesor psihologije koji je napisao knjigu Regulisana stvarnost. Naš život nije spontana stvarnost, on je regulisana stvarnost. Sad, kako ćemo mi hteti to da vidimo, kakav će naš doživljaj toga da bude, to je drugo pitanje. Ima li malo paranoje u svemu tome? U jednom delu sigurno ima. Ne može ne biti, prosto stvarite vuku. Jer ti imaš, vidiš jednu dozu spontanosti, je li tako? Ovo upoznaš divnu devojku, pa nije ti udba posla, ti si upoznao na ulici. Vidiš i spontanost u svom životu. S druge strane, mi smo ljudi kauzalistike, previše smo moderni da bismo verovali u sudbinu. Jel' tako? I kažemo, ova čaša mora padne dole, ne može da ode gore. Volimo uzročno-posledične veze i da ih razumemo. Da, međutim, možda ti tvoju ženu ne bi nikada upoznao si krenuo u drugi grad ili negde. Dakle, ipak postoji i sudbina. Da. Nekom padne cigla na glavu, nekom ne padne. Znaš, ko ne sluša vlast, njemu i klavir padne na glavu, ko perikoja, to znači sve može se desiti. Tako da je tu negde paranoja,
jednim delom je očekivana. Pitanje kolika je, pitanje da li je fatalna, ima i te teorije zavere koje su vrlo egzotične. Ja sam vrlo umeren u tome. Vrlo sam umeren. Ja verujem da neka nevidljiva ruka rukovodi, ne zato što je masonska ili ne znam ja šta, nego zato što ima dovoljnu količinu para i dosije u svojim rukama. Ja da imam, i ja bi rukovodio. Ali, hajmo kod ovog rusofilstva. Mislim da je dodatni impuls dao ovaj rat u Ukrajini i da ono što je... On je dodao lepšu dozu paranoje. Pa, zato što, hajmo da kažemo, kad je nešto što volite kao božanstvo možda u problemu, vi ćete ili taj problem pokušati da predstavite na neki drugi način, ili ćete ga relativizovati, ili ćete govoriti o x problemima, o x problema druge strane, i tako dalje, i tako dalje. Ali, kažem, primetna je organizacija, primetna je pojavni oblik, dakle, te vrste propagande i na YouTube-u, kažem delimično, i na nacionalnoj frekvenciji, mogu čak i emisije da nabrojim, gde se isti ljudi pojavljaju u isto vreme, sa istim pitanjima, sa istom pričom. Da, priča se da drže se koje po tim studijima, da ne bi donosili sutra, dvojk ima svoj sako tamo. Ali, vidi, ima u filmu Lepa sela, lepo gore, ima one što je dobio pogodak u glavu. Mm-hmm. Pa stalno peva, all we are saying, Srbin pobedio. Mm-hmm. E, ovde je ta priča, Rus pobedio. Mm-hmm. Šta god da se desi, ovih izbaca iz Hersona, ovi su se sami povukli. Ovih izbaca iz Harkova, stvarno misliš da nisu voli ga zadrže. Znači, tu počinje jedan efekt koji je zauman. On više nema nikakve razumne efekte. Sad se vidi da je car go. Možemo ne pričamo šta god hoćemo. One priče kao Rusija koristi 10% kapaciteta i ovo. Kad je počeo rat, pričali smo ti. Ja ne znam da sam baš ovde bio kod tebe. Rekao sam da će im Ameri otvarati jedno po jedno žarište u mekom trbuhu Rusije. Da se upravo dešava. Još će toga biti. Okretaće prema potrebi. Ne žele ni oni da Rusi izgube sutra. Loše je zbog trgovine. Ali sam uveren, kad bi teli zaista nagaze, da bi Rusija bila gotova do proleća. Kad bi zaista nagaze, kad bi nakrcali Ukrajinu na oružanje, kad bi eventualno uvukli Poljsku rat ili nešto, da bi mogli da pregaze Rusiju, ne bi ni gazali Rusiju, ali da izbace, znaš. Međutim, ovde kod nas odgovor na realna pitanja je iracionalan. Kao Nušić kada objašnja ono kako se učio engleski nekada, pa kaže, da li govorite engleski? I kaže, ne, ali moja tetka ima peroreze. Znaš, mi tako odgovaramo asimetričan odgovor putinofila, kao šta se dešava kod, sve po planu. Čekaj, da li je moguće da je plan tako genijalan? Pa naravno da nije. Ne postoji rat u kome se sve odvija po koncu. Tako je. A svi planovi padaju u vodu sa prvim opaljenim metkom. To je Mišić rekao na kraju strategije, 600 strana strategije, na poslednjoj strani kaže, kad se prvi metak opali, zaboravite sve ovo što sam pisao, onda dolazi talenat. Da, a meni drugi film pada na pamet, to je Underground, dakle, ta dva filma su se pojavile, mislim, iste godine, Lepa sve, lepo gore i Underground. Sasvim je moguće. Sasvim je moguće ili je godinu dana razlika. Neverovatno, u bioskopima je bila jagma za kartama. I u Undergroundu, kad siđe Miki Manojlović i kod ovoga... Ristovskog. A ne, da, kod Ristovskog, Bata Stojković vrti sat. I ovaj kaže, Moskva ne sme da padne. Kaže, odmah da si ovaj slučajno objavio kao Moskva je pala i on silazi brzo doma. Moskva ne sme da padne. Moskva ne sme da padne, zato što ovaj narod treba da bude u tom podrumu i da veruje da Moskva ne sme da padne. Ja ne sme da izađe jedna... iz podruma, da baci pogled oko. To je bilo pozorišna predstava koju se ja gledao sasvim slučajno, mnogo ranije. Zvala se Proleće u januaru. Po njoj je Duško Kočić napisao i po tome je napravljen film Underground. Samo što se u ovom slučaju nije radilo toliko o politici, nego nekim radnicima koji rade pa im ne daju platu i drže ih u uverenju da rat još nije gotov, pa mora se radi entuzijastički bez para i tako. To je večita priča ovde. To je večita priča. Stalno na oru, hajde izdržimo još ovu godinu, a još dve. Sad će Evropska unija, Labus, 2003. Dinkić, ne može, mora, neće pred 2007. Onda, ne znam, 2013. Znaš, to ono, dražete stalno, ko jarca na slan tučak. Još malo, izdrži. Ovde je to isto večna tema. E tako i ovi, dolazi car, samo još da oposli ovo oko Sirije. Pa dolazi car samo da... Ali znaš šta je ikona glavna?
Jel ti razumeš? Ja uopšte ne mogu shvatiti o čemu se radi kad izađu na Dunav, tad je gotovo. E, da, da, pa ne, različite reke su. Bila je i ovaj, bila je Odra i Visla, bila je i Tisa, bio je i Dunav, bio je i Dnjepar, različite Rona, reke Rajna, su bile, da. Rona, Rajna, šta, da. Ma naravno, ali sad glavna priča kaže, izađu na Dunav i to je to. Mm-hmm. A zašto? Šta će to? Ruski brodovi plove i danas Dunavom. Normalno, Dunav je međunarodna reka. Ko će ti zabrani ploviš Dunav? Oni plove Dunav. Šta je sad u čemu vici? Izađu na Dunav i... Pa kao i to je to. Znaš. Ja mogu da razumijem iz jedne stvari, zato što su ti ljudi, kao što je opozicija zarobljena u 90. godinama, tako ja mislim da su svi ti rusopatofili možda zarobljeni u 19. veku, gde je granica Rusije carske bile negde na Dunavu i oni sada zamišljaju da će Putin obnoviti rusko carstvo i da će uticaj Rusije, Ruske federacije, biti slično uticaju u ruskom carstvu na Balkanu. A pošto smo mi glavna ekspozitura Ruske carevine na Balkanu, onda mi koristimo taj spoljni identitet da mi kao jedan malobrojni narod imamo neki spoljni identitet velikog naroda, nas i Rusa 300 miliona i da ćemo moći tom veličinom... Mene komši izudarao, pa sad zove mog velikog brata da izudara komšiju. To su dečije igre. A ja pri tome, znaš kako je govorio Garašanin, kaže ja svoj lebac jedem svojim zubima, a ne ruskim, i kad se moj otac dizao na Turke, nije znao ima li tih Rusa na svetu. Mm-hmm. Čovjek mora da vodi računa o sebi, to je prva stvar, pustiti Ruse, pustiti ovoga, onoga, imaš ti dužnost prema svojoj državi, prema svojoj deci, prema svojoj otadžbini. Kakva je daje? Otkud saj taj eksterni identitet? On je malo čak za mene lično i uvredljiv. Ja nisam mali Rus na Balkanu. Ja sam možda mali autošovinista, loš Srbin, ali sam Srbin. Nisam mali Rus, odbijam da bude mali Rus, jednostavno to me vređa duboko. Mm-hmm. Ne mislim da su se moji penjali po Kajmakčalanu da bi bili mali Rusi. Odbijam da verujem u to. Što nas vređaju tako vre? Pa to je zaista, to je zaista nešto najodvratnije što sam čuo. Da damo svoj identitet nekome zato što smo uvrteli da nam je brat. To čak i nije brat. Mi smo uvrteli da nam je brat. A pritom, narodi koji žive pored nas, koji su nam etnopsihološki mnogo slični, sa kojima smo imali zajedničku istoriju, ovakvu ili onakvu, ti narodi su nam strani. Znaš, ima i drugi taj problem. Mnogima je Turska bliža nego Srbija, mnogim Bošnjacima. Što isto jedna kobna zabluda, kao i naša sa Rusima. Ali to je negde taj veliki brat. Valjda smo frustrirani izgubljenim ratovima, propalim projektima, večitom tranzicijom, siromaštvom, ludilom. Rekao prošli put, baš smo razgovarali o tome, ti si toksikolog, trebalo bi da znaš koliko Srba se nečim cepa. Ti više ne razgovaraš sa ljudima koji su pri zdravoj pameti, nego su ili na bensedinu, ili na alkoholu, ili šmrču, cepaju se, nije važno čime. Zato što ne mogu da prihvate realnost i ne mogu da se suoče sa realnosti. Kaže Spengler, ko beži od realnosti, on je ko trpi od Ali to je sada, da, i to je jedna crta karakterna naša. Ne znam da li sam to napisao ili rekao u nekoj emisiji, nije više ni važno. Mi smo generacija koja je pretrpila poraze. Jedna od retkih srpskih generacija koja je u poslednjih 200 godina pretrpela poraze. Nikako da se suočimo sa tim porazom. Dakle, to nije, i što je najgore, to nije bio poraz od jačeg, nego je bio poraz od našeg bližnjeg koji je imao jače saveznike. Dakle, pretrpili smo poraz zbog naše gluposti. Od Hrvata, od muslimana, od Albanaca, pretrpili smo poraze. I mi nikako da ne, mi negiramo taj poraz, ne da naučimo svoje greške. Da, ne, mi negiramo poraz i relativizujemo ga i pokušavamo podsvesno da ga ili čekamo revanš, ili da kažemo ne, mi nismo izgubili, nego smo jednostavno, evo, ovo nije mir, ovo je primjer, doći će naši, doći će Rusi, pa ćemo mi osvetiti Kosovo. E, to je, zato su ljudi pod bensedinima, pod psihoaktivnim supstancama, zato se koristi sve više alkohola, jer ne mogu da se suoče sa realnošću. Mi više nismo zdrava nacija, mlada nacija, nacija sa, koja je inovativna, koja će imati neke nove ideje. Zbog toga kada se mi ujutru probudimo i kad pogledamo, niti imamo imovinu, niti imamo institucije, niti imamo veru u bolje sutra, zato toliko možda i pričamo o toj romantizovanoj prošlosti jer nam je lepše. To je sad ozbiljno pitanje, ti poznaješ istoriju i da ulazimo sad, to su 100 puta ispričane priče kad je ko kome pomogao, to je besmisleno, jer ko hoće čuje, već je čuo, kaže pametno savjet, ne treba budali ne koristi, tako da pričati o tim pričama je bez veze, ali
Generalno to naše, mi imamo tu racionalizaciju oba pravca, i slatko grožđe, i sladak limun i kiselo grožđe. U oba pravca. Kad nešto ne dostignemo, onda to kao nije ni važno. Znaš, a kako smo izgubili ratove, to je sad posebna priča, ja sam siguran da je i gubitak i raspored ratova isto tako dirigovan. Međutim, šta je osobina zrelosti, osobina sazrevanja? Mi smo infantilni. Smanjiti štetu. Video si da si se negde zatočno, da si propao, smanji štetu. Nemoj sad, kao zvezda kad primi prvi gol u City, krene ona, napada, ovaj dobio još dva za čas, mislim. Smanji štetu, izgubi 1-0, 2-1, nije važno. Igra 1-1, nemoj sad od jedan put da znaš. Smanji štetu, prihvati poraz. Imali smo mi poraze i pre kroz istoriju, nisu sve bile pobede. Bili su neki možda porazi koji su bili ponižavajući. Pa dobro, pregurali smo. Kad sam rekao da je ovo bio poraz, i 1813. godine, kada smo poraženi, za par godina digli smo ponovo ustanak i znali smo šta smo hteli. Dakle, bili smo... I između toga je bio još jedan, je li tako, ustanak 14. Tako je, da ne govorimo o Hadži Prodanovoj buni, da ne govorimo o nekim drugim... Stalna tendencija za tim. Tako je. Onda smo imali te Hatišerife kao jedna vrsta političke pobede. Nismo srljali odmah da se tučemo sa Turskom carevinom, ali opet je bio neki napredak. Pa je onda bila i ta Sent Andrejska skupština, pa su bili ratovi za nezavisnost. Jeste da smo mi hteli ujedinjenje sa Crnom Gorom i sa Bosnom i Hercegovinom. Ali dobio si Niš, Vranje, Pirot, opet si veći nego što si bio. Pa Balkanski ratovi, oslobodio si Južnu Srbiju, pa Prvi svetski rat, oslobodio si Južne Slovene, pa Drugi svetski rat, pobedio si nacizam i fašizam, stvorio još veću ovaj Jugoslaviju. Dakle, u 150 godina si imao neku vrstu paznog napretka. Sad ono što je dobio moj pradeda, ja sam izgubio. Dakle, generacija mog pradede je oslobodila Kosovo, stvorilo Jugoslaviju. Moja generacija je, uslovno moja generacija, izgubila Jugoslaviju, izgubila Kosovo. I ja sad moram da se suočim sa tim, ali ja se suočavam sa tim da naučim svoje greške, da se to ne ponovi i što vi kažete, da ublažim štetu. Eto, a mi ne shvatamo to. Meni ljudi zbog toga neobično grde. Ja pričam da je Kosovo izgubljeno i da onaj ko hoće dobro nekom srpskom narodu, ako hoće dobro, mora da mu kaže to i da mu kaže jedina zdrava ideja je povratak na Kosovo, a ne čuvanje Kosova. Jer čuvanje Kosova je jedna iluzija koja troši snagu ovog naroda, čuva se nešto što se ne može sačuvati. To je ono kao kad nam je Sloba, čestitam vam pobedu na NATO paktu, hvala ti baš, smo poverovali. Ja pričam da je kapitulacija, Kumanovski sporazum je direktna kapitulacija. Šta god mi o tome, možemo ga kitimo kako hoćemo, a rezolucije sve velike su uvek u tumačenju jačega. Ne postoji ni jedan papir koji se ne tumači onako kako jači kaže. Ti si učio, šta je pravo? Instrument u rukama gornje klase koja je data za celo društvo, tako. Daje zakon za celo, a daje gornja klasa. Znači, Ameri daju za... Zakonice, norme koje štite interese vladajuće klase. I tako će biti za uvijek. Šta mi o tome hoćeš, šta Sorab misli, to je drugo pitanje. I sad, evo, to ti je dvojna priroda Rusije, recimo. Eto, juče sam se zezao kako imaju dvojaku prirodu, čestičnu i talasnu, znaš, kvantnu. Da, ima dva oblika. Kad su čestica, oni poštuju međunarodno pravo, a kad su talas, onda ne poštuju zato što ih Jermeni ne vole, znaš. Od jedan put ljubav postaje kriterijum, više nije pravo. E, tako i mi stalno menjamo kriterijum i na osnovu promenjenih kriterijuma mi smo uvek u pravu. Znaš, a pogotovo sa oslancem na budućnost, jer gledaš isti materijal, Vučić i njegovi oponenti i dobar deo javnog mnjenja, kad bi im zabranio reči ćućeš, će, ćemo, ćete, će, ne bi znali šta pričaju. Sve njihove pobede su u budućnosti. Znaš, mi ćemo, Rusi će, čekaj zimu, znaš, 2025. ćemo imati, znaš, čekaj, šta imamo danas? Zato što takav profil ličnosti voli da kontroliše vreme u tri dimenzije, dakle, voli da veruje u romantizovanu ili romantizovanu prošlost, a potpuno je odsutan iz realnosti i želi da veruje u nešto što je takođe nerealno. Dakle, u tri dimenzije... U sve tri dimenzije kiksira. U sve tri dimenzije je faktički ono, u deluzijama, iluzijama i, da ne kažem, neku goru reč. Pa kaže Andrić, vremena što su starije, to su bolje, a najbolja su ona koja nikad nisu ni bila. Tako da mi živimo
istoriju koja nikada nije bila, sa svim njenim, recimo, šta je istorija Prvog svjetskog rata? Banalan primjer. Istorija svjetskog rata jeste Kremačan, jeste Cer, ali jeste i 1915. od Nušića. Kad skidaju ranjenike sa vozova da bi stavili švalerke i kučiće na te posljednje vozove koji prolaze za Solom. I to je istorija Srbije. Da. Nego mi smo pročeprkali šta nam godi, šta nam ne godi, što ne godi u đubre, postoji samo slava. Ne postoji samo slava. Znaš, ja znam kako je to kod mojih izgledalo gore na Kopaoniku, pa kad mi uvatimo Bugare i oni nas, srećen je koga ne ispeku na ražnju. Znači i mi njih i oni nas. Te priče kao džentlmenstvo je opusti te priče. Ali mi smo ispričali sebi šta smo hteli. Za realnost nemamo snage. Za ovo sad horizontalno gledanje nemamo snage. Sudar sa realnošću, kako bi rekao Špengler, optimizam i kukavičluk. Ti moraš se sudariš sa činjenicama, a ne sa istinama. Sa istinama koje su zapravo jedno subjektivno tumačenje činjenica. Činjenice su takve kakve su. Zašto se neko razboli, neko ne razboli? To je činjenica. A sad ti kao, zašto ja? Pa nema zašto ja, ja. To je to, mi hoćemo sad, znaš ono, kako, pa ne možemo se sudarimo, a budućnost dima. Mi imaš platu 1000 evra u budućnosti, ne ti, dobro, ti vjerojatno imaš, ali, znaš, neko će, običan radnik će imati platu 1000 evra, svi će sedeti na zapadnoj tribini, na stadionu, novi stadion će imati samo zapadnu tribinu, neće biti sirotinje. Nadkriveno je sa foteljama. Umesto parizara će da jedu mortadelu, razumeš, i to, mislim. I onaj parizer koji je napravljen od svih Božijih stvorenja sa nove barke i to, mislim, pusti te priče. A mi ne možemo se sudarimo sa realnošću, mi smo tu tanki i čitavo životno iskustvo mi kaže da nećemo moći. Ja sam živao, ajde, pošto ćeš vjerojatno najaviti pauzu, ti kažem samo, živao sam 10 godina na selu. I na selu u kojem nije bio metar asfaltnog puta, u planini, deca su mi porasla tamo. Hteo sam da živim na selu. Ti ljudi stariji tamo, oni su izvanredan ljudski materijal. To je materijal koji svaki podvig mogu da izvede. Jeste naša vlast, njima uvek stavljala na leđa više nego što mogu da ponesu. Jer, to i kaže Špengler, već zlakob Nemačke je što uvek stavljala više na leđa nego što može ponese. Mm-hmm. A mnogo su veća njena leđa. I to je izvanredan ljudski materijal, ali suočimo se sa tim, taj ljudski materijal predratni je umro. Gotovo. A roze košuljaši ne mogu da donesu ništa ozbiljno. Jer sve prave bitke se odvijaju u životu, a ne u duhu. Čovjek u duhu može se boriti samo sa sobom. Ali one bitke koje stvarno vodi u životu, one su u stvarnosti. Da. I ako ne misliš da pobediš u stvarnosti, što kaže Milan Gutović, kaže, ako ne uspem u životu, kaću. Znaš, što ti je ta priča? Ako ne pobedim u realnosti, kaću. Gde ću? Baš tako. Reklame, onda završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja, imao sam čast i privilegiju da sednem preko puta Milana Milenkovića, novinara. Sa bledim što pored tebe sedim, to je čudo najveće. Milane Milenkoviću, gaću, narediću od sreće. To je bila dobra najava. To su, kako ovi sad mladi to zovu kad se repuje spontano, više ne mogu da se... Ima nešto, sepi. Da, ima nešto koji izbišeš na licu mesta. To na licu mesta, to, odlično vam ide, eto, tema za sledeću emisiju. Možete u repovanju da izvedete neku emisiju, to bi bilo dobro. Hoću da ovu temu samo obradimo. I zašto Sorab često zauzima ne samo poziciju nekog heroja, nego i poziciju žrtve. Da su svi bili protiv nas, da smo mi iz pozicije žrtve, da smo se uvek branili, da smo uvek bili napadani, da su svi kao... Urota, svi protiv nas, zavidena. To, da ima izdajnika, čak i u našim redovima. Mi smo žrtve izdaje takođe. Dakle, evo, na primjer, koliko se mi odnosimo i kako se zapravo odnosimo prema žrtvama, sinod Srpske pravoslavne crkve doneo odluku da se vladici Jovanu Ćulibrku zabranjuje da priča o broju nastradalih Srba u Jasenovcu, jer nema istorijskih i naučnih dokaza. Pazi, crkva se setila nauke. baš najviše čudno. Najviše drže do toga. Baš čudno. I da su digli glas da je nedopustivo da se smanjuju srpske žrtve i tako dalje. Zamisli da su mu uzeli auto, kako bi se drao, ovako ipak lakše. Da začuti. Da začuti, pa da.
Pa ne, mislim, kažu psiholozi, a ti si sigurno učio psihologiju, možda nevoljno, možda s mukom, ali si morao učiti da kompleks više vrednosti uvijek ide kao kontrast kompleksu niže vrednosti. Mm-hmm. To ćeš najbolje primetiš kod naših gastarbajtera, tu etnopsihološku crtu. Kad ode tamo, skupi se, 10 cm je niži u Nemačkoj nego ovde, a ovde kad dođe svaki kod divaca, znaš, ono. Kompleks više i niže vrednosti idu jedan s drugim. Tako da smo mi večito pobednici. E sad, kakvi pobednici? Pa nekada stvarni, a češće moralni pobednici. Jer moralna pobeda je zamena za gubitništvo. Da, bo, tako je. Mm-hmm. Ne možeš priznaš poraz, pa kažeš, znaš, ono, oni su imali bolje kopačke, više, ne znam, krampona, ekonom nam je kriv, nije nastavio na vreme, ne znam, njima je sjelo sunce, nama je padala kiša. Da, naš najčešći izgovor, sudija je bio protiv nas. Gledam, šutira penal, promaši penal, on gleda kopačku. Ali časna reč, bez veze, on gleda kopačku. Znaš, ne može se suočiti sa sobom. Ima jedna lep pasaž u pozorišnoj predstavi Sveti Georgiju Bejaš Zahu, koja je neuporedivo bolja od filma. Imate ga na YouTube, odlična predstava. I to je posljednja velika predstava Duška Kovačića, možda i najveća. Kad sede invalidi 1914. oni invalidi iz 12. i 13. i sad pišu pismo Pašiću da im da neku invalidninu, da imaju čega živi. A jedan od njih pita, a kome ja da se žalim? On je grbav, znaš. Kaže, žali se ocu, kaže, meni ovo država uradila, a tebi otac kriv za grbu. Mi nećemo da prihvatimo da smo sami krivi za bilo šta, da ako si glup, možeš se žališ ocu. Mm-hmm. Znaš, kome se žališ? Ne, uvek je neko drugi kriv. Mm-hmm. Ovde, kogod je pao na ulici, okreće se vidi koga gurno. Kogod je razbio prozor, ko je razbio prozor? Niko nije razbio prozor. Nijedno dete ne prihvata odgovornost. Mi se učimo od malena tako. Mm-hmm. Kad odeš na more, ali ne ideš ti na ta mora, ideš ti na mora, treba da odeš nekad u Sloveniju ili negde tako, da vidiš kako Slovenci rukovode decom, prstima. I Janez izlazi iz vode. Mm-hmm. A ovde rat. Još 5 minuta, znaš. Od malih nogu ga učiš da bude kabadahija, znaš, da ne prihvata odgovornost, ja, uvijek i drugi kriv. Ista moja greška. Dvoje dece kad imaš, što će s tebi desiti pre ili kasnije, vidjet ćeš da nikad nijedno nije kriv, uvijek je kriv ono drugo. Mm. Znaš, nekad su to ljudi rešavali na pravi način, danas više nema autoriteta. Meni se čini da je kod nas nestalo alfa mužjaka. Alfa mužjak nije onaj, kao što to predstavljaju razni iz nevladinog sektora, onaj koji ide i bije sve redom. Alfa mužek je onaj ko prihvata odgovornost. Kao, jer ti kao alfa nije tvoje da biješ, nego da budeš taj koji prihvata odgovornost i odgovornost za promašaj. Mi sad bežimo, neko odluči žena, neko odluči ovaj, neko odluči onaj, neko odluči svi, samo da ja ne budem. Budi muškarac, isprsi se, evo ja sam odlučio to i ako propadne, ok, ja sam kriv. Da, da. Sad kad ste rekli, prvi put, slika Tadića iz 2012. godine kad je izgubio izbore i kad nikog nije bio iza njega i kad kaže jeste izgubio sam, ovaj moj poraz, mislim da je to možda i njegovo posljednje pojavljivanje u vidu alfa, možda neko bi rekao i jedino, ali to je posljednje pojavljivanje nekog alfa mužjaka na takvoj jednoj sceni da kaže jeste, ja sam. To tako i treba. Pogrešio. Njegova čuvena rečenica, vidimo se u nekom drugom filmu, jel, politiku napuštam, tako jer su ljudi razumeli, napuštam politiku, ali time ne napuštam život, nisam umro. Što je još jedna pozitivna poruka, nije politika sve, neki ljudi su ništa bez politike, a ja imam život i van politike. Neki su živeli posle politike dosta dobro. Tako je. Nisu se ubili da su otišli iz politike, može da se živi bez prvi politike. Prvi na pamet mi pada Blagoje Nešković koji je bio... Koča Popović, koji je otišli Koča gospodin, Popović, naprimer, mislim, da. Ono, znaš. No. Ovo je iz medicine, ovaj Blagoje Nešković jeste. I ona... Znači... Ima tu nečega, lako je Koči Popoviću bilo, lako je bilo Blagoje Neškoviću. Da budu čvrsti. Sad govorimo o tipovima, ne moraju biti njih dvojica. Problem je sa onima koji nisu na vreme jeli, pili, ševili i njima vlast daje ono što nisu imali. Šta je neko mogao da Koči Popoviću? Pa njemu su, kad imao 5 godina, cedili pticu za mleko, znaš, onu šolju. Mislim, da je to prevazišao. Sa 15 godina već nije bila nikakva atrakcija. Da. A ti dovedeš nekog iz 6 ličke na Dedinje i oj susere, vidi balerinu i poludi. Razumeš? I sad ti nezrelim ličnostima, mi danas to gledamo vrlo često, Vučić upravo tako selektira. Ne obavezno dobre ili loše, nego nezrele, nedovršene ličnosti koje sad dobijaju priliku da
Znaš, ti kad pitaš američkog predsjednika, jeste duvali travku u srednjoj školi, on to objašnjava, ali on danas ne duva travu. Jer računa dok je na vlasti, izdržat će tih par godina bez poroka, neće da ga sad uvate, neće ga slikaju s mafijašima. Znaš, ti budeš slikan sa mafijašima, dozvoliš sebi da budeš slikan, kao Ivica Dačić sa Mišom Bananom. Dozvoliš sebi da budeš slikan sa mafijašima. Znači, ti možda održavaš, sigurno i tamo neko održava vezu s mafijom, ali ne ide lično, jebate. Da, da. Spasava ga samo to što je epoha nemog filma, pa nema zvučnog zapisa. To su oni režiseri i tog filma, jeli? To ga čini upravljiv. To sam htio da ti kažem kad si rekao stabilnost, stabilokratija. Možda sam ti isto to pričao, više ne znam gde je šta pričam. Postoje dve krivulje, upravljivost i stabilnost. Pričao sam. Ovde je stabilokratija gledano eksterno. Mi smo stabilni za gospodare, a ne interno stabilni. Ovo je vrlo nestabilno društvo. Da. Društvo sa ovolikim socijalnim razlikama ne može da bude stabilno. Ali eksterno za gazde mi smo stabilni. Da. Ne pravimo sranja, dobra deca. Da. Gladna malo, ali dobra. A upravo, eto, dotakli smo se i crkve kao jedne institucije koja ajde upravlja jednim delom naroda, odnosno neki je smatraju kao nekom moralnom vertikalom ovog naroda. Ali verovatno su i oni ili kod njih hijerarhija isto kao i u akademiji, isto nema nikakve kao razlike između policije i crkve i vojske. Nema nikakve razlike. I nema tamo ima isto hijerarhije i tamo hierarhije. Ima selekcije. Znaš ko je Georgije Branković? Mitropolit Karlovački. Veljko Petrović piše o njemu kako je došao kao mlad pop, kako je dobio parohiju, jer je imao 22-23 godine kada je dobio parohiju, što je vrlo neobično. Njegov otac je takođe bio pop u Inđiji ili tu negde, i Rumi, nije ni važno. I otvorilo se baš u Somboru mesto za paroha. I otac mu je dao pare, idi, kaže, daj vladiki mito, kaže, otac bi teo da bude paroh u Somboru. Georgije Branković je otišao, dao mito vladiki i rekao, otac molio da ja budem paroh u Somboru. Rođenog oca je izvaro za očeve pare. E sad, neću ti pričam porodičnu biografiju, znam za najmanje dvojicu mojih predaka koji su kupili parohiju. Tako da, tu nema ničeg novog. Lova, subordinacija, niste ni vi mnogo drugačiji u zdravstvu. Možda cirkuliše manje para, ali hijerarhija, isto gledao sam kako krvnički i nehumano postupaju načelnici sa volonterima, sa mlađim lekarima. To je vrlo često iživljavanje, ne da im idu kući, ljudi spavaju po bolnicama. U medicini mislim da ima više nepotizma, to je rekao ja moj prijatelj pravnik koji kaže kad vidim našu medicinu ko rimski senat, znači s oca na sina, sa sina na unuka. Da se pozicije ostavljaju, profesorska deca imaju bolju prolaznost kroz fakultete i čeka ih neko asistentsko mesto ili profesora njegovog oca ili dede. Pa imamo crkvi takođe nepotizma, znaš one grafit, bit ću vladika kao i moj otac. Ovo je da budeš naivan, ima toga dosta. Naravno, o tome se ne priča. Ima mnogo pederastije, ima mnogo, što meni takođe ne smeta, nemojte onda mi pričate, recite, tako je stvar i tako je. Znaš, e sad, crkva za razliku od vas, recimo, ili za razliku od policije, crkva ima veliko sledbeništvo. Srbi se plaše policije i cinkare jedan drugog zato što ima neku korist. Ali u crkvu idu da daju pare. Znaš, crkva ih drži na drugi način. To je jedino mesto gde Srbi dobrovoljno daju pare. Ali, vrlo interesantna stvar. Od kako je krenulo novo pravoslavlje ovo hiperpravoslavlje, od kako je krenulo, crkva sve češće mora se osloni za pare kod Vučića. Jer novopravoslavci se za džep ne vataju. Oni vole da palamude, da pričaju, da mrse. Ili su potrebe ove generacije... Ne bre, ne daju me Bogu Tamjana. Ma kakvi bre, to ne daje nikom ništa, to su sve verski fuliranti. Nekad su babe nosile, proda, ja sam to svojim očima gledao, proda 5 jaja na pijaci, pa odnese, stavi u crkvu to što je zaradao. To je za nju mnogo, ali su rado davali. Ovi danas, to se ljube ruke, to se pričešće, to se krsti od zemlje do čela, to se cirkus izvodi verski, ali za ovo se niko ne rada. Tako da crkva sve češće mora na Vučića se osloni, a Vučić je blagorodan, pa će nagradi. Znači, on im daje lovu, ali nemoj da misliš da to ne košta ništa. Podrška u svakoj situaciji, ćutanje o svemu što treba se ćuti.
ti imaš najoštriju, najgoru tranziciju u istoriji tranzicija ovde. Predugačka, lopovska, užasna tranzicija. Koliko se spustio životni rok u Srbiji, otišao ispod 70 godina prosečan životni vek. Imaš vrlo gadnu tranziciju, crkva ni jednu reč nije rekla tim povodom. Veoma je zadovoljna bila sve vreme. Mm-hmm. Znaš, i ona je upravljiva od strane Vučića, verovatno upravljiva i eksterno, ne samo od Vučića. Ne verujem da su stranci propustili priliku da tako sladak Kolačić ne staje pod kontrolu, nisu pasli travu. Ali u osnovi ona služi Vučiću, služi ciljevima Vučića, možda nije njemu lično. Mm-hmm. Kao što RTS služi ciljevima Vučića, Vučićevom svetu, a ne Vučiću lično, kao što ljudi misle. Mm-hmm. Ajmo malo o vama. Ne o Srbiji, ne o Vučiću. Tri stvari za kojima žalite, odnosno koje biste uradili drugačije u svom životu? To je sad vrlo teško reći. Moj život je sad već predugačak i 100 puta revalorizovan. I racionalizovan. I svašta je prošlo kroz ovaj život. Teško je reći. Ne mogu to ti kažem. Ne mogu kažem šta bi izmenio. Ja sam posledica svega onoga što sam prošao u životu i meni je sad vrlo teško da kritički promišljam o tome. Ovakav kakav sam zbir tih pobeda i promašaja. No, imao sam prijatelja sa kojim sam se sreo u ratu. I drugovi smo od prvog razreda osnovne škole. Sreli smo se baš u nekoj takvoj situaciji. I on mi kaže, uvek sam ti zavideo, kaže, imao si para, imao si žena, imao si provod, živo si prilično. Ja sam zaista živo kao bom Ivan, do 30. godine sam bio jebi vetar par excellence. Onda sam se kao Hrist, ono, znaš, jedan put mi je nešto preumio sam u tri dana, ne objašnjimo, ali tako jeste. I on kaže, uvek sam ti zavidan na tome, jer on se oženio s 20 godina, svakog dana igra jamb, svakog dana radi od 7, tvoj kolega radi od 7 do, ne znam, 2, posle podne ruča, igra jamb, gleda nešto, te spava, jedna žena, čita o žena. Ja kažem, bilo je mnogo situacija gde sam ja tebi zavideo zbog takvog načina života. Jer neki uzbudljiv život nosi sa sobom i neke stvari koje su gorki, izuzetno gorki. Ostavlja ožiljke. Neke stvari mogu tebi privatno kažem, ali ovako ne mogu da pričam. Ostavlja mnogo gorčine. Mnogo časova očaja, mnogo časova, kao ono, zbirka pesama od Pabla Nerude, 100 pesama o ljubavi, jedna pesma očajanja. Uvek imaš tu neku čašu žuči ili koja ti zagorči u životu. I ne mogu da imam kritički odnos prema svom životu. Recimo, jedna od mojih odluka je da 30 godina nemam pasoš. Ona je potpuno iracionalna. Rekao sam da neću napustiti otadžbinu dok je ovakvom sranju. Ne možeš da ostaviš majku kad je bolesna. Ja vidim kako je, vidim da je očena, vidim da su Srbi zaglupeli dramatično, vidim da je to sve jedna propast, ali ja ne mogu drugačije, ne mogu preko toga. Dobro, drugo pitanje. Da vam neko ponudi na mentorstvo nekog mladog novinara ili nekoga entuzijastu, šta biste ga posavetovali? Eto, dva ili tri saveta koje biste mu dali? To sam jednom po pozivu predavao na političkim naukama i pričao o tome deco, studentima žurnalistike, kažem, deco, ako hoćete da radite ono što želite, morate da budete gospodari svog posla. Što bi rekao Brana Crnčević, slobodan čovjek priča šta hoće, a jede šta ima. Cena slobode mora da postoji za svaku slobodu i tu mi se jedan mali crnogorac, kaj sad ste nas razočarali, on se već razmišljao o kasnici nekoj gde će se zakači po bilo koju cenu, znaš. E, tako i ovo. Savjetovo bi svako mlad, pogotovo dok je čovek mlad, znaš, mladost bi trebalo, nešto nije baš u poslednje vreme, ali trebalo bi da bude malo, bre, onako i kučevita, znaš, i hrabra, i dinamitna. Ja, bre, nisam, vjerojatno, ni ti, iako si mlađi dosta. Ja nisam mogao se svrtim kući, bre, kad sam bio mlad. Ja sam se skidao dva put dnevno u šorc. Jedno što sam morao, drugo što sam teo da se bavim sportom. Gledao sam sve filmove, gledao sam sve pozorišne predstave. Ne možeš sediš kući. Uzimao sam revibol da bi manje spavao. Što je danas zavreno, pretpostavljam da je ta vrsta leko zavrena. Ja sam tu uzimao da bi manje spavao. Ovi bre mrtvi ustaju u podne. To nešto se promenilo. Zapravo šta bi savjetao mladog čovjeka? Ustani u 6 svako jutro. Ako ne znaš razlog, ustani sve jedno. Ustroji svoj život. Jer imam utisak da mladim ljudima fali struktura.
da su oni pušteni da se sami snalaze, a nijedna srpska generacija, kad su mu je upisivali u vojnu školu, ja kažem, dedi, pa dobro, ti me prijavi za vojnu školu, nisi mi ni pitao da hoću da idem, ja sam kod dede živao. On kaže, ja bi bio vrlo loš roditelj kad bi dete koji ima 14 godina i danas hoće bude pilot, sutra hoće bude arhitekta, pitao šta on hoće. Bio bi neodgovoran roditelj. Da ja slušam, sad ti danas hoćeš jedno, sutra drugo, ja ću odlučiti za tebe. Ja to nisam shvatio kao gušenje mojih sloboda i prava, nego ipak čovjek koji je zreli i ima iskustva odlučio za mene. Pa neću valjda ja štene da učim Matoro Kjera šta je dobro. E, danas deca nemaju strukturi. Da, to je prvi savjet i budi vredan, nemoj budeš lenj. Nemoj da gubiš vreme, budi vredan, nagradit će te kroz vreme. Da li si novinar, da li si tako nešto, je. Nemoj ležiš ko šarao po ceo dan, to te neće nagraditi. Tako je. Onda ćeš morati da odeš u SNS da te nagradi. Tako je. Ja dok sam igrao basket, bio sam zaljubljenik u basket i kad neko dođe pa manje je talentovaniji od nas, ja mu kažem, trči, trči. Nešto ćeš uraditi, preseći ćeš neku loptu, zasmetat ćeš nekom, nešto ćeš uraditi, ali barem se potrudi, ta neka bazična, ja kad vidim fudbalera koji trči i trudi se, dakle, barem onu bazu ispoštuj. Ne moraš ti sada da daš gol sa 40 metara, nego jednostavno, barem se potrudi, oznoji dres na kraju utakmice. Da. To isto važi i za duševne stvari. Da. Pruži nešto životu, nemoj samo zakačiš, zabodeš iglu u život i sisaš. Bre, moraš nešto da daš tom životu, ne možeš samo da uzimaš. Oni svi misle, stvarno veruju da postoji besplatan sir. Samo treba da sedneš i nešto će te pogoditi. Ja sam igrao rukomet sa povremenim prekidima u mladosti, više kasnije, slabije. Primetio sam da dolaze fizički slabije generacije. Ono što sam doživljavao kad sam ja bio jači, pa kad te pukne neki seljak, kad te gurne, protresete celog. I kad sam ja bio starac i kad je trebalo mene da guraju, došle su neke mlite generacije koje su se odbijale od mene. Ne zato što su slabiji, plaše se kontakta, plaše se da uđu punom snagom. Igraju se rezervom. I ova mlada generacija ima tu jedno, nisu deca ništa gora od nas, nego prosto mi im nismo dali, ja osjećam kao roditelj, pre svega, možda nije pravo mesto za ispovedanje, ali osjećam kao roditelj da deci nisam dao strukturu. Da nisam tražio njih, ne da ih gonim ja, ne, sviraš klavir, ideš na balet, ne to. Te probudim u 6 ujutru. Zašto? Pa da pijemo kafu, jebiga, eto, bez nekog razloga, jer mene je deda budio svako jutro u 6, subotom, nedeljom, uvek, štipne me za obraz i kaže, ajde Milane, ustaj. Ja sam ustajao i pio kafu s dedom. I nisam se ljutio što me budi u 6 ujutru. I u 7, u 8 ujutru sam već pio kafu po kafanama kad je bilo šta se radi, a sam bar nešto radio. Od spavanja do podne, apsolutno ne. Ja deci nisam dao strukturu i tu osjećam da sam promašio kao roditelj, iako sam im pružio i ljubav, i pažnju, i brigu, ali nisam im dao strukturu. Godinama su vaši horizonti bili crveni, kakvi su sada? Sve crveni. I dalje? Pa ne, ja spadam u one ljude koji misle da za politiku, za bavljanje politikom, nije potrebna partija nego spisak. Tako da, moja radikalnost u tim stvarima nijednog trenutka nije splasla. Mm-hmm. Ja, recimo, spadam u one ljude koji misle da je Tito bio majka Tereza. Kakav bi im ja bio? Šta to znači? Sada to pošto znači... Ajmo da ubacimo u kontekst sada, pošto se pušta dokumentarac o Aleksandru Rankoviću. Čuo sam nešto, nisam gledao, da. Pošto, sa druge strane, imamo da se obeležava ova operacija četnika koji isprašavaju američke pilote. A je tu bifazičnost naše medijske scene da preskučimo, ali otprilike to. Dakle, još su vam crveni horizonti. Kako da ne? Ja sam savršeno svestan, kao svaki dobar sorab, savršeno sam svestan da svoje ideale neću dočekati. I da se možda nikada neće ni ponoviti. Ali to pripada mojoj ličnosti. Habitusu pripada. Ja ne mogu protiv toga da idem, ali ne dozvoljavam da mi to magli pogled na stvari. Kao što recimo rusofilima, ljubav prema Rusiji magli pogled na stvari. Meni moja težnja ka socijalizmu, ka komunizmu ne remeti pogled na stvari. Ali tu postoji jedna praktična stvar sa kojom mogu da razgovaram sa 3 čovjeka od kojih si jedan ti. Biti socijalista ili komunista znači zadržati u ruci proizvodna sredstva, zadržati profit jebeni da zadržiš za sebe. Znaš, ja tu vidim jednu potpuno, možda sam ja seljak, možda sam ja primiti, ali odrasto.
znaš, kod jednog starca, ali ja ipak tu neku materijalnu osnovu života vidim kao važnu. Sad kao neka drugi uzima profit. Zašto drugi da uzima profit? Kad budem video, evo danas Toma Mona nešto, krekeće, šta je pričao? Pa da je sačuvao 1000 dinara pazareći po ovim novim cenama u prodavnici. To je mali. To je Siniša de Little, a Toma Mona je danas, šta je kreknuo? Da, kao ne treba, kao zašto ne bismo prodavali sad zemlju i te stvari, kako je to sad filozofija, zašto to ne bismo prodali? Kaže, sine, prodaj svoje, sve što imaš, nove naše prodaješ. Šta sad to znači? Prodajemo sve tuđe. Ili kad Vučić kaže, ja ću ti dati ovo, dajem reprezentativcima 200.000. Odakle tebi 200.000? Evra daš reprezentativcima. Koja je to stavka u budžetu? Gde piše to u budžetu? Pa dobro, srećom ne podnose završene račune, pa piše gde hoćeš. Ali, pojenta čitave stvari, daj da zadržimo ono što je naš. Neke stvari treba da budu apsolutno neotuđive. Dakle, ne može, kao po zakoniku građanskog kneza Miloša, mora postoji neki fond i lične svojine koje je izuzet iz ovog izvršnog postupka i ostalih sranja koje su ovde... Plenidba ili bilo šta... Ma ovde je plenidba postoja sama sebi svrha. Ovde je cirku šta se radi. Ali to je sad biznis, to više nema veze. Ljudima su u početku plenili stanove za 10-20 hiljada evra, sad 2000 evra daj stan, znaš, poludeli su. Dakle, mi treba da zadržimo minimalnu kontrolu nad šumama, rekama, vodama i ličnu svojinu do granice dostojanstva. Znači, ono, ne možeš da budeš gladan i da otkud u Vojvodini narodne kuhinje. Jebote, pa ovde nikada nisu bile narodne kuhinje. Ja ne znam da li srpski narod nekad bio gladan osim po ratovima. Da li ikad bio gladan, a da nije bio rat. A sad je gladan u miru i to zovemo zlatnim dobom, uspehom. Nešto sa našom terminologijom, sa našim shvatanjem stvarnosti definitivno nije u redu. Zato smo tu da pričamo o tome. Krenuli smo o karakterologiji, odnosno o karakternim crtama ili etnopsihologiji, pa eto, završili smo da nešto zaista nije u redu. Mnogo toga nije u redu. Jedna od stvari koja nije u redu, ali ne mogu o tome pričati sad, jedna od stvari nije u redu, koliko znaš školskih drugova ovih ljudi koji vladaju danas? Oni kao da su došli sa mokre krpe, kao da nisu odavde. To je vrlo interesantno, to je baš onako priča koja je mogla se otvori. Pričao sam već jednom i kod tebe, čini mi se, doktor sa Cambridge-a koji ne zna prvi Newtonov zakon. Maturant pete gimnazije koji ne zna kad je rođen Hrist. Mislim, to su tako neke fantastične stvari. To nije teorija zavere, to sam slušao svojim očima za Jarkovu i te stvari, mislim, to za neverovanje. Puno hvala. Ma nema na čemu, uvek mi je zadovoljstvo, gospodine Dikiću, izvinjam se. Uvek mi je zadovoljstvo. Hvala još jednom, hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji, ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.